Već je postao trend da mladi iz seoskih područja hrle u veće gradove ili u inostranstvo, ne bi li sebi obezbedili mnogo bolje uslove za život. Iz mnogo razloga često takvi odlasci ne donesu očekivano, međutim opet retki su oni koji se vrate u ruralne sredine. Ana i Aleksandar Gligorijević, kada su odlazili na studije u glavni grad, verovatno nisu ni pomišljali da će ih život vratiti u rodni kraj. Međutim, splet okolnosti, ali pre svega nepokolebljiva želja za uspehom na svom ognjištu, vratili su ovaj dvojac u Kosjerić. Već 25 godina se tradicionalno bavimo ugostiteljstvom. Ja i brat kao studenti smo se vratili ovde da unovčimo svoj kapacitet za nešto bolje. Onda smo tu zasadili zasad od 2 hektara crne ribizle i tako je krenula cijela naša priča. Bilo je jako teško, pogotovo što ta kultura nije zastupljena u našem području. Stvarno smo se maksimalno potrudili da se informišemo, da se edukujemo. Nažalost, nismo imali te početničke sreće, mada možda nas je to i navelo na ovaj put. Dosta smo imali, da kažem, tih prirodnih nepogoda u ovom periodu, od, da kažem, 2014. pa ovamo, kad je, kažem, bio pun rod. I pretrpjeli smo ogromnu materijalnu štetu na zasadima. Ali to nas je navelo da krenemo od 2014. u proizvodnju prirodnih sokova crne ribizle, pa kasnije od ostalih ukusa. Kako nam kažu, tek im je znanje nedostajalo za proizvodnju sokova, pa su postali redovni posetioci predavanja domaćih stručnjaka i ljudi koji su imali iskustva u ovom poslu. Ipak najbolje su učili na svom primjeru. Mi smo prvo krenuli neki manji objekat smo napravili, ovaj pored tamo, i onda smo tu videli kroz rad i tako dalje nedostatke. I onda smo napravili ovaj objekat po standardima. Sad tu treba da dogradimo magazin gotovih proizvoda. Unapredili smo proizvodnju, znači sad nam je kapacitet u zavisnosti ambalaže koju punimo, da li 0,2, 0,75 ili litar, kapacitet nam je od 1000 do 2000 litara soka dnevno. Ovo je pre svega mala porodična radionica sa 3 stalna zaposlena. Uz Aleksandra i Janu tu je i njihova mama, a jedino tokom sezone berbe voća, kada posla ima na pretek, uzmu i par radnika. Malina, isto imamo naše zasade, ali oni nisu dovoljni, kupujemo u hladnjači od lokalnih ovde proizvođača, kupinu isto kupujemo. U planu nam je do leta da izbacimo još 3 ukusa, tu u pitanju su kajsija, višnja i jagoda. Gligorijevići se konstantno igraju sa ukusima. Paleti prirodnih sokova dodali su i sokove sa bagremovim medom, na koje su posebno ponosni jer takvog proizvoda nema na našem tržištu. A spoj slatkog i kiselog u njihovim sokovima nikoga ne ostavlja ravnodušnim, pa stoga i ne čudi što im se kupci konstantno vraćaju. Što se tiče plasmana, znači da kažem, tu vreme radi za nas. Mislim, to je po meni najveći problem. Najlakše je napraviti objekat i kupiti mašine. Znači, to je možda trećina posla. Trećina posla je sredstva, obrtna sredstva, obezbediti, a trećina posla je marketing. Mi smo, da kažem, u ovom periodu najmanje vremena radili na tom marketingu i posvećenim kupcima. Znači, mi smo bukvalno za sad radili prodaju od usta do usta. Znači, sve na preporuku i mogu da se pohvalim da apsolutno svi koji su pre 4-5 godina kupovali sokove nas i dan danas zakupuju. Nedavno je ova porodica dobila i vetar u leđa od strane države i čini se da će ta pomoć doprineti još bržem dostizanju zacrtanih planova. 2018. godina kao godina ženskog preduzetništva iskoristila sam subvencije da sam dobila iz Ministarstva za inovacije novčana sredstva od koje sam kupila punilicu za sokove. Samo ta mašina, to jest punilica, nam je dosta ubrzala proizvodnju. Videći koliko truda ulažu sve i sa koliko entuzijazma i ideja pristupaju svom poslu, čini nam se da ovaj tandem ne žali za životom na beogradskom asfaltu. Naravno, problema i na njihovom imanju i u poslu ima uvek, ali zajedno im sve pada mnogo lakše. Da je lako, nije lako. Znate kako, na selu sve morate sami, znači bukvalno morate sami. Mi smo morali da obezbedimo vodovod, da dovedemo gradski mi, da uradimo put mi, ne kažem, pomogla je tu lokalna samouprava. Sad struju mi, mislim, to je investicija preko 20.000 eura, opet moramo dovedati za ozbiljniju proizvodnju.
Tako da, da to su neke otežavajuće okolnosti, eto da kažem. Ne bi po meni bio toliki problem život u malom mestu kad bi mi imali infrastrukturu, odnosno dolazak, da kažem, do velikih centara na relativno lak način. Jer Beograd je samo 120 km odavde, to bi trebalo nekih do sat vremena vožnje. Pokazali su nam Aleksandar i Jana da bi se mladi i vratili na selo, ali glavno pitanje uvek predstavlja infrastruktura. Naravno, tu bi država trebalo da priskoči i obezbedi uslove, jer trend zamiranja ruralnih područja već uveliko je u toku, a morali bi na sve načine da ga zaustavimo, te da sve više po Srbiji niče ovakvih porodičnih biznis priča.